Ovo pitanje kreće sada oficina. Ajde, neko zanimljivo pitanje da čujemo. Dobro večer svima. Ja sam Anastasija Čanović i imam pitanje za Jovana. Izvoli. Zdravo. Nedavno si vrlo skromno izjavio da sebe ne smatraš lepotanom, šta više da si daleko od toga. Sada zanima me kako reaguješ kad pročitaš komentare kojih je sve više na internetu, da si, citiram, upravo ti jedan od najslađih i najboljih frajera u ovogodišnjem izboru za Zvezde Granda, devojke te obožavaju, pišu ti pesme, jednostavno vole te. Dakle, kako reaguješ na to? Pa ti ja ličim na frajera, ajme recimo. Aplauz jedan ovaj za Jocu, vidite kako je skroman. Nema Jocu, vole te devojčice, nema šta se. Pa, šta da kažem, stvarno mislim, prija mi kad mi kažu da sam lep, ali ja da sam nešto sad, nisam ni Brad Pitt, mislim, ali normalno sam lep, šta znam. Dobro. Posle njega. Hvala. Super, ajde čujemo.